taj može. Ko ne zna za strah, taj ide napred. Vojvoda Živoje Mišić, neka zapamti jedno, da smemo, možemo i da imamo toliko hrabrosti da se izbrojimo za naše akcije i za nas bit. Znači, 3. novembra u 12 časova ovde. Onda ćemo da mu blokiramo. Celu se obraćanicu pre silo za Slaviju Nemanji. Polegat ćemo na trotoar i nema odstupanja. Može da nas vodi u zatvor, može da me ubije, može, jer meni je savršeno. Ne interesuje više, da li ću da živim u ovoj Srbiji, u njegovom vlasti, 2 minuta, 2 dana, 2 meseca, 2 godine ili 20 godina. Ono što je moje, neću dozvoliti nikom da mi otme. Neka dođe Sertić ovde, da ovde nas sasluša gospodin Vučić, šta je uradio Aleksandar Tomić u junu, od juna meseca do septembra u Beogradskoj industriji piva. Da mu kažemo pravu istinu, da vidi koja je sprega između ovog Makedonca, njih tamo troje, 4 komercijalista koji su izbačeni u Coca-Cola, ispod Coca-Cola u Beogradskoj industriji piva. Znači oni su ušli u BIP da ne prodaju pivo. Na vrednost piva skuvanog je bilo za 4 do 5 miliona evra, znači od septembra za 2 meseca. To je nestalo. Gde je novac? Futbolska mafija u BIP-u i dalje hara. Niko im ništa ne može. Fali ih samo da ih prebace otud, da dođu da rade u vladi Srbije. Da bi nama bilo bolje. Znači, 3. novembra, 12 sati, to je utorak, molim vas, svi sa porodicama, ženama, decom, muževima ovde, da im dokažemo da smemo, da možemo i da hoćemo.